Čekaj bre, ova brada raste kao da nije normalna, brate. Ne znam, ljudi moji, šta da radim. Da li da pustim bradu ovoliku? Kako bi izgledao Serbian sa volkom bradom? To bi stvarno bilo smešno. Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Serbian Games BL. Danas ćemo igrati Happy Wheels. Dosta ljudi je tražilo da igra Happy Wheels. I evo je, ljudi moji, nova epizoda što se tiče ove fantastične igrice. Puno ljudi onako piše na Facebooku i Instagramu: Serbijane, kad će Happy Wheels? Ti si pokrenuo kanal sa tom igricom. To je jedna od prvih igrica koju si snimao. Baš si onako zapostavio, a baš dobro igraš tu igricu i dobro je komentarišeš. I danas sam, ljudi moji, odlučio da snimim jednu novu epizodu. Nemam pojma šta se ovdje događa. Treba da vozimo neka vrlo čudna kola. Šta li radi ovaj čovjek, brate? Alo! Zašto ljubiš dole bre akumulator? Šta se događa s tobom? Serbijane, celu noć sam bio u kafani, mnogo sam popio, vozi me kući, molim te, budi moja hita pomoć. Okej, brate, što se toliko napi, kad stigneš kući, ne znam šta te čeka, brate, čeka te ljuta žena, sigurno. Okej, šta je ovo, deda, ko je tebi rekao, taj maš da dižeš uvis, jeli bre, vidiš i da vozim pijanog čoveka. Stari bre, šta se događa s ovim čovekom? Šta si se tako napučio ko mačka u februaru? Čekaj bre čoveče! Jao dede! Šta se događa? Ode pet penzija, ljudi moji. Nema više čokoladica, nema više ničega. Nema više penzija. Čekaj, idemo ovde. Okej, kako treba da izađemo sad sa ovim retardiranim kolima? Okej, ovo je bilo vrlo lako, brate. Nego ovaj čovek unutra... ne znam kako se osjeća, brate, samo da ne povrati. Idemo Serbijane, napučio sam se malo, ali šta da se radi, ništa se ti ne boj, samo nastavi dalje, ubit će me žena, malo pre me zvala na mobilni. Okej, brate, okej, ništa se ti ne boj, šta je ovo, brate, neki đavoli, šta je ovo, jel ovo gazda od kafane? Alo, gazda, ne zatvaraj klub, ovdje sam prvi put ja ljubio nju. Čoveče, nemoj da pevaš, čoveče, nemoj da pevaš, u, brate. Ovo su ti roditelji od tvoje žene. Nemoj da ih gaziš, bri. Kakva su ovo deca? Kakva su ovo deca bila na putu, ljudi moji? Mnogo mi je žao što sam izgazio. Pazi čoveč, upade ti sekira. Šta radi ovi bre ljudi ovde? Ovo sve neke drvoseče, bre. Nemo da kukaš, bre. Čoveče, vidiš i da sam pijan. Ako me zaustavi policija, nagrabusio sam. Što se ovde događa? Čovek je... stigao kući. Ovaj level nije bio težak, ali je bio zanimljiv. Onako s ovim pijanim čovekom. Nadam se da ga žena neće mnogo biti sa kajšom. Zamislite ono, brate, žena uzme kajš, izvuče ovako iz farmerica, okrene onu brnjušku, brate, metalnu, i ovdje među oči. Što si pio? Stani mire, govedo jedno. Idemo, ljudi moji, na sljedeći level. Šta li ovdje treba da radimo? Nemam pojma. Okej, ovo se nešto kreće, bre. Opa, Đurđo! Opa, Đurđo, pa mi smo... stani, bre, jel ovo sanduk? Ja sam mrtav čovek! Ljudi moji, mi smo u sanduku! Ali nema veze! Tu su dede! Tu je muzika! Šta radite vi? Proslavljate ovde? Što sam umro, jeli? Jel ovo groblje neko, jeli? Šta se događa ovde? Kakav je ovo level, bre? Idemo, ljudi moji, na sljedeći level da vidimo šta... ovdje treba da radimo. Debela, što kukaš, bre? Ko da te ujelo neko pašče? Šta se događa ovdje, ljudi moji? Kakav je ovo crtani u pitanju? Nemam pojma, po prvi put igram neku šemu kao što je ova, odnosno level. Čoveče, kako se osjećaš? Osjećam se kao da gledam naopako. Pa brate, ti si naopako, čekaj bre. Tebi je naopak život. Čim si došao ovdje zajedno sa mnom da igraš, brate, Happy Wheels? Čekaj bre, kud idem ja? Sad idemo non stop u Rickverc. Okej? I šta sad? Rickverc! Ajde, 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 ajde. Sad ga nagnaj, sad ga nagnaj, sad ga nagnaj. Ljudi moji, zaglavili smo se. Idemo polako. Šta se dereš ko da ti se brat ženi? Ajmo majstore, fora je samo, ljudi moji, da se ne prevrnemo na krov. Kao što ćemo sad uraditi. Okej, dobro je, dobro je, dobro je. Imamo i dalje jedan točak u igri. Levo! Koji bre kreten ovaj čovjek u sredini?
Idemo, ljudi moji, na sljedeći level. Ovoga puta imamo pocepanog dedu. Gde si to bio, deda, pa ti pukle farmerke na 300 delova? Šta se to događa s tobom, čoveče? Evo, sine, malo sam se opružio, izvini, šta da ti radim, ne znam kako ćemo preći level, ali sinoć sam se vraćao iz kafane i napala me neka kuća, nabila me u starabu, pocepala me kao svinja masanđak. Ljudi moji, ovo su sve neke pijandure. Šta se događa ovde? Oh, my leg! Deda! Vidim ti kuk! Aj sad, majstore! Treba da zaletimo, izgleda, ljudi moji, ali ne smemo, dedi! Da otkinemo nogicu, okej, dobre, deda, imao si sreće! Idemo, deda! Idemo, deda! Deda! Oprosti, molim te! Ajmo! Deda, sakni se, molim te! Dobro je, samo je noga otišla! Koči, koči, koči! Polako, bre! Ljubite Serbian, polako, čoveče! Jeste vidjeli dedu, brate, onako kako ljubi volan? Mnogo voli volan kad je pijan. Idemo, ljudi moji, na sljedeći level. Šta to radiš? Čoveče, nisi valjda i ti pijan? Opa, Đurđo, kakva je ona kafanska muzika? Pa ne mogu da verujem, opet ću sutra da idem. Opa, Đurđo, opa, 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 Đurđo, kakva je ona igračica, sunce ti poljubim, da me videla žena, na drljobi kao mrav. Opet, ljudi moji, imamo pijane ljude, nemam pojma šta se ovo događa, valjalo bi da natrčimo na neku muriju. Okej, ovdje smo imali semafor, dobro je, čoveče, prepoznaješ boje. Idemo napred, ljudi moji, ovo je neverovatna epizoda što se tiče Happy Wheelsa. Okret, brate! Pa jesi vidio šta se desilo? On, ljudi moji, nema pojma gdje se nalazi uopšte. On vozi crveni Ferrari i baš ga briga, brate. Da li se okrenuo? Da li se ne okrenuo? On je bio u kafani. Čovjek, nema pojma o životu. Šta me ovo stislo, bre? Teraj gore! Idemo u nebo, bre! Gar. Tako ti treba kad padaš sa neba. Evo ga opet. Aj sad, nek ti pukne i glava. Nećeš valjda opet. E, crnjanine, crni. E, crnjanine, crni. Ode ti crijevo, bre, u stomak. Idemo, ljudi moji, na sljedeći level. Znači, danas ćemo samo igrati levele gde vozimo neka vrlo čudna kola. Šta se ovdje događa, molim te? Sine, reci mi. Okej, da li možemo mi bez tih kola da idemo, brate? Čale, pijan si kao dupe! Stani, bre, sine, smiri se i nemoj ništa da pominješ Kevi. Ljudi moji, danas su u epizodi samo pijani ljudi. Srećom, nema policije. I nadam se da ćemo uspjeti da dođemo do kraja ovog levela. Što se tiče ovih levela, nekako su, brate, mnogo, mnogo lagani ovo što se tiče ovih kola i ovih vožnji. Ovdje, bre, nema nikakve težine. Ali možda zato što je vožnja, brate, i što su pijani ljudi. Možda je to u pitanju. Šta se ovdje događa, deda moj, na kosačici, brate? Već mu je tu harpun u desnom bubregu. Imaće velike probleme. Nemam pojma, ljudi moji, šta treba ovdje da radim. Kao da je fora da pređemo mapu. Ali, brate, kako da se ja oslobodim ovog harpuna? Čekaj, čekaj, ajde se vratimo nazad. Oh God! Idemo napred, deda! Ne daj se! Brate, stan! Stan! Kako, deda, možeš ti da stigneš? Možeš! Možeš! Ajde, bar 20%! Nemoj da si takav, 20% moraš! Znam da ti je otpala ruka, znam da ti je sve otpalo. Ajmo, rikverc, aj sad zaleti. Zadnji točak, deda, na zadnjem, na zadnjem je fora. Evo ga. Dobar. A deda, ne vraćaj se nazad kad si već krenuo, otišla ti ruka. Ajmo sad, ajmo zadnji. Zadnji točak je u pitanju, ljudi moji, zadnji točak je u pitanju. Idemo, deda. Ajmo, deda. Kad si prošao ovo, možeš još, možeš još. Može, 60%, idemo, deda! Samo zadnji točak, brate, kao motor! Kao ovi mladi ljudi što voze motor na zadnjem točku, kad vidiš ono... Brate, kako je moguće da ova sajla ovako mene vraća nazad? Čekaj! Ajmo, zadnji točak, to!
Ej bre, ne može nazad bre! Pa ne može nazad! E moj crni deda, koliko čujem ne radi kosačica. Nestalo je tebi goriva, brate. Brate, preznoj ih se dok sam ovo odigrao sa dedom. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!